Lubenica je sinonim za leto. Savršeno osvežava tokom vrućih dana. Iako većina ljudi misli da je voće zbog njenog slatkog ukusa, zapravo je povrće i omiljena letnja poslastica. Prodaje lubenica ide. Sad je toplo vreme i sečemo i na parčiće, tako da ide. Inače na celom malo slabije. Cena im je i dalje visoka, ali kako odmiče leto, sve ih je više, a cena je sve manja. Letnja sezona pak donosi i bogatstvo svežeg voća na pijace. Jagode, trešnje, breskve postaju glavni izbor za mnoge potrošače koji traže osvežavajuće i zdrave opcije za ishranu u ovo doba godine. Trešnja, višnja, kajsija, pa sve, relativno sve. Za mene je bitno taze roba, onda nemaš ti probleme za konkurenciju. To imam zaštitu koja održava temperaturu na 5 stepeni, ne kvari se. Jer se pre nego bude na pijaci, čuva u namenskim hladnjačama. Osim izobilja voća, na tezgama je ovih dana i sezonsko povrće. Sveže tikvice, paradajz, krastavac i paprika neizostavni su sastojci različitih jela, posebno salata. Da li ste ovamo svaki dan? Pa sad smo svaki dan, pošto je to naša domaća roba, naša proizvodnja. Paradajz stiže, on ne trpi, mora da se prodaje. Paprika najviše i paradajz idu, ljute, krastavac i tako. Dolaskom leta, cene voća i povrća na pijacama širom Srbije se menjaju. Cene su dosta niske u odnosu na prošli mesec, a da ne gledam unazad april, maj. To je već nešto drugo, tada je paradajz bio 300-350 dinara, sad je 150 i 100 dinara. Ali uglavnom su potrošači ponovo nezadovoljni. Uvek je, kaže, mnogo je. E sad, razumem ja, imaju oni isto troškove kao što imamo i mi. Mora platiti struju, porez, vodu, tamo, vamo. Isto to i oni plaćaju i mora da kupi da se hrane. Kupcima je bitna svežina, ali i kvalitet proizvoda. Da li ste zadovoljni cenama na pijaci? Da, da. Kako je muka dok se dođe do toga? Povoljnije je nego u radnjama. Pa možda nije jeftinije, ali je ukusnije. Znači kvalitet je bolji? Da, bar za me. Mislim da je diskutabilna tema i jeste i nije, zavisi, ima znači različitih stvari, tako da uvek biram ono što je kvalitetnije, naravno to i skuplje. Tako da iz godine u godinu mislim da se gubi onaj pravo, ono pravo kvalitetno i povrće i voće, sad su zastupljeni plastenici. Naravno, kvalitet zna se. Pa za danas, evo, planiram da uzmem malo voća, znači uzet ću malo breskve, nektarine, trešnje, šta god budem našla. A naravno i povrće. Prodavci kažu da su tokom leta u nabavci namirnica ažurnije žene, a dame se više kažu i cenkaju. Uvijek ima. Kaže, to je pijac. U radnji ne, ali na pijac da, pa kaže pijac. A ko više, žene ili muškarice? Pa mahom više žene. Više žene. Nema neke tu oscilacije velike, da zadovoljavajuće. Zadovoljni su i oni robom i onda cena nije problem. Najveće gužve na pijaci tokom leta su do 10 ujutru i oko 14 sati kada se završava radno vreme za većinu građana, kažu prodavci na pijaci.